Đorđe David stigao je u Srbiju i obratio se prisutnim medijima na konferenciji kako bi govorio o kobnoj noći na autoputu od 20. januara, kada je usmrtio ženu koja se nalazila van automobila. A protekla nedelja je protekla tako što smo preslušavali pesme za Eurosong. Mnogo toga se spekulisalo, između ostalog, da li je Breskvica za diskvalifikaciju i zbog čega Martina Vrbos želi da predstavlja Srbiju na Eurosongu. I kada smo kod muzike, večeras ćemo napokon uživati u koncertu Kaliopi Bukle. Ona je trebalo da održi koncert u MTS dvorani u novembru mesecu. Međutim, smrtni slučaj u publici samo 10 minuta pre koncerta sprečio je u tome. A mi smo bili i na Jahorini, jer je tamo Ceca Rožnatović napravila spektakularan nastup i zaista je donela samu pozitivnu energiju i pričat ćemo i o tome i razgovarali smo sa njom upravo na Jahorini. A ekskluzivni intervju Site sestre Aneli gledat ćete danas u premijeri. Govorila je o svim detaljima njihovog života, ali svemu onome o čemu se spekuliše u Beloj kući. Dobrodošli u još jedan vikend specijal. Udobno se smestite jer zaista ćemo u dobrom raspoloženju početi još jednu nedelju. Stigao nam je februar, januar je prošao i možemo da odahnemo. O, konačno trajao je sigurno godinu dana. Sigurno godinu dana, zato ovaj mesec ljubavi započinjemo u dobrom raspoloženju. Biće i dobre muzike, danas sjajnih uključenja, ali pre svega toga vratimo se na početku gorućoj temi. U nastavku gledamo konferenciju za medije na koju nas je pozvao Đorđe David. U proteklih 2 nedelje mi smo pokušavali da ga dobijemo dok je bio u Makedoniji. Zaista se sve vreme profesionalno javljao, ali je takođe i izjavio da ne može da napusti Makedoniju i da čeka svoje papire. Dočekao ih je i stigao i odmah održao pres konferenciju. Mi smo bili na licu mesta, pa hajde da čujemo šta je sve Đorđe David izjavio o zaista ružnoj situaciji koja mu se dogodila i kako kaže, negde je jedan od najtežih perioda u njegovom životu. Ovo je svakako priča nedelje. Detaljnije o celom ovom slučaju, a mi smo tek na početku našeg vikend specijala i bit ćemo sa vama uživo iz studija broj 1 do 18 časova i 30 minuta. Pišite nam na društvenim mrežama jer mi zajedno sa vama kreiramo ovo nedeljno popodne, mi pratimo domaće portale, vi pratite nas, pa nam pišite o čemu želite. Smo ga posetili na njegovom treningu. Juče nas je onako pustio da zavirimo kako izgleda ta radna atmosfera, moramo priznati. Muška atmosfera, ja bih pre rekla. Muška i hrabra atmosfera. Bili smo kod Veljka na njegovom treningu i Tijana, kako kažeš, 16. februara održat će se veliki meč. Da, ali kod njega je meč uvek u porodičnom domu. 2 dečaka su tu, 3. je na putu. Pričao nam je i o tim porodičnim temama, a sada se vraća. A Veljko je malo čas i pored sporta govorio o svojoj porodici i koliko je posvećen kao otac i da čeka svoje 3. dete, ali ne čeka samo on, već i Danijela Karić, koja je objavila da čeka svoje 4. dete s ovim putem i želimo sve najlepše i radujemo se zbog njihove prinove. Upravo tako pratit ćemo vesti za domaćim portalima tokom dana. Imaćemo danas i pravu žužku u našem studiju i zaista mnogo uključenja do 18:30, mnogo razloga da ostanete uz nas. Dobrodošli nazad, odmah nakon reklama mi nastavljamo tamo gde smo stale, a tek smo na samom početku jer se družimo do 18:30. U ovom satu govorimo o tome šta je zauzelo pažnju Beograđana tokom noći, a jedan od nastupa nije sigurno. Razgovor sa Gocom Tržan u nastavku. Beograd noću, a Goca Tržan, pa možemo slobodno reći u toj rubrici, jer je napravila spektakularan nastup u Beogradu i kažu da je bila zaista vesela atmosfera. A Maja Berović došla je samo na kratko u Beograd. Kada je bila poslednji put, bila i naša gošća tada. Čuli ste Maju, vidjet ćemo i kako će izgledati taj najvažniji. U pitanju je naš glumac Miloš Biković i komentarisalo se zaista i o njegovom stavu i o uzroku, ali i o posledici koja se dogodila. Tako je. Zapravo šta se dogodilo? Producenti nagrađivane američke serije još jednu najveću halu na Balkanu. Iako smo se posljednji put kad smo se videli, izvini Boki, ja sam ti istakao, čuo sam da je ovaj popunjen, bit će novi datum. Ti kažeš ne znam, ipak sam bio taličan. Nemanja, samo ja da kažem nešto pre nego što krenete. Hvala ti na lijepoj najavi. Nismo još popunili 9. mart. Ne čuje me, Nemanja.